da znamo zašto stradamo. Bog će krvlju jednoga i žrtvom jednoga spasiti svijet. Tako ćemo se i voditi, tako ćemo se i nastaviti, tako da je sad nam ide ova litija, gdje koliko može i ko može da dođe, treba da učestvujemo. Ne treba da ih se plašimo. Nemoj da se plašimo, pa nije priča, njihov je lažni. To su satanske priče, što oni pričaju. To satana nekada ne može sa dna pakla da izmisli ono što čovjek koji ratuje protiv Boga može da izmisli. Ni satani ne pada na pamet. E pa čuvat ćemo svoju crkvu, čuvat ćemo svoje porodice, čuvat ćemo svoje hramove, čuvat ćemo svoju zemlju, koliko budemo mogli. A svjedoci smo, nažalost, evo vidite, da nam zemlju svakoga dana prodaju, poklanjaju, odnose, štrajkovi svakoga dana, vidite. Vidite šta je. Ko to uradio? Jesmo li mi krivi za taj problem? Ja nisam. Niko ni od vas nije kriv. Zašto ti mene kriviš? Ogradi se i kaži ko je kriv.